Chihuahua. Turn down for what? Da li ste spremni? Program Helena i Milica. Predstavljaju. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. 3:28 a.m. Poruku Milici, setaš se? Hajde! Može da se čekamo do jutra? Ne, moramo sad. Pogledajte mene, još ni sunce nije izašlo. Hajde! Javi se kasnije. Hajde, moramo da prankujemo Milicu. Dobro, napravićemo papirić ovako. I bacit ćemo ga, kad Milica otvori prozor, mi ćemo ga mogu baciti. I neće se Milic reći, o, deda Maglas mi je doneo! Pismo, ja ću to da slikam sad na Instagram story, imam da dobijem favore, bla, bla, bla. Jer da? Ne, no, nego, a se sećaš šta nam je sve uradila? Ormar, portal, dinosaurus, šuma, krećemo. Ajde, piši. Ajde, šta? Milice, Milice, Milice. Dobro. Dalje? Milica, hajde samo još falci, još jedna Milica. Dobre. Ovo malo piši ti. Ok, ti govori. Bila si... Bila si dobra ove godine? Ne. Da. Bila... Bila si... Dobra ove godine. Loša? Ne, dobra. Ne, loša. Yes. Loša? Ove godine. Prima. Ne, loše ove godine. Prima svojim. Bratom i sestri. Ja ću ti ukrasti poklon pred Božić. Ne, čekaj, nisam još napisala. Svojim. Bratom i sestrom. Brže malo, življe. Svoje. Življije. Jelke, življije. Tačka. Kaže, mrzite tvoj deda mraz. I ti, uzvika. I besni smajli. Bolje da nam drugačije pismo. Kako misliš sad? Nekako. 20 minutes later. The next morning. Bogdane, napisala sam puno porukica za Milicu. Da vidim. I da stavim poruke. Helena, idem da bacim aviončić. Šta je ovo? Poruka? Milica, Milica, Milica. Ho, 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 mrzit će tvoj deda mraz. Bar će dobiti poklon od Helene i Bogdana. Treba poželim da kupim ja poklon njima. 20 minutes later. E, odah ja do grada. Ćao! Helena, imaš nas nešto da kupimo za Božić? Za poklone? Da, pogledaj. Da imam. Ovo je sve što imam. To je cijela tvoja ušteđevina. Jedan dinar. Da. Ovo je bolje. Pazi ovo. U pravu si, nemamo ništa. Šta ćemo da radimo? Napravimo im nešto originalno. Da budemo maštaviti? Znam što možda radimo. Dođi. Može? Može. Idemo. Helena, uđi u kutiju i onda ćemo se prošvercovati.
možeš da dišeš. Stigla sam. Mislim da će se oduševiti, baš sam se potrudila da im izaberem super poklone za Bogdana i za Helenu. 12 o'clock midnight. Milica, izgleda da mi mislimo na tebe, vidiš? Uzeli smo ti poklone, ali nismo mogli da kupimo onu traku, jer nismo mogli da nađemo gde, jer smo i mi mala deca. Prođemo Heleni, a najbolje za kraj. Milicu od Helene. Ušta je ovo? Ništa, duplo ništa, žao mi je, izvini, ćao, zdravo. Really, nigga? Šta, ovo je moj poklon za novu godinu. Da vidite kako sam se, da vi vidite kako sam se ja potrudila za naš poklon, vi ste meni pisali ništa, duplo ništa, izvini. A znaš što imam nešto piše? Od Helene i za Milicu od Helene. A ovdje piše za Milicu od Bogdana. Sad se otvorimo majku ti. Jo, nadam se da sad neće da mi iznevjeriš, pa ovdje drevo što... Ali ja da tebe mislim, Milicu, ja sam tvoj brat, nisam ja Helena. Dobro, ajde. Hi, Virginia! It was at this moment that he knew. He fucked up. Hello, darkness, my old friend. Two hours later. Halo, brza pošta. Imam dva paketa za vas. Da, za kinu. Važi. Doviđenja. Bogdane, Helene, jel dišete? Tu su vam rupice, tako da verovatno možete da dišete. I lepo se provedite i želim vam srećan put. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se vam se dopao, lajkujte ga i sljedeći deo ide kada budemo skupili 100.000 subscribera. 100.001 subscriber. Dobro, 100.001 subscriber, tako da, da, eto, nadam se da ste uživali i vidimo sljedeći put. E, ko je za kobasice? Aaaa!